protestuje protiv Vučića. Stani, investitori, čekaj! Na sastanku opozicije je. Sednica gradskog veća. Na sastanku je sa Jeremićem i Jankovićem. Gde je on? Sastanak je o budžetu. Sa tajkunima. O svom budžetu. Sastanak u viziji gradskog metrova. Nije tu opet nešto protiv Vučića. Ovo je nešto što ne sme da nam se dogodi. 4. marta treba da odlučite da li želite gradonačelnika koji je posvećen uspehu Beograda ili gradonačelnika kome je stalo samo do sebe i sopstvenog džepa. Zato što volimo Beograda. Obezbeđenje.